Sve moguće standardi govore o prevenciji, znači osnovni cilj i ovog standarda je prevencija u zdravlju i bezbednosti na radu, jer normalno sve se svodi na novac. Znači, poslodavci treba dobro da razmisle o implementaciji samog zakona i o implementaciji samog standarda zbog novca. Manje povreda, bolji rad, više novaca za poslodavce. Znači, po meni, poslodavci su glavni nosioci ovog posla. Mi pomažemo poslodavcima da oni dođu do što konkretnih i boljih rešenja za svoje potrebe, znači zdrav radnik, bezbedan radnik, profit za preduzeće.